Sto poga najveća. Šta je ovo? Neću, brate, jer su me iznervirali, jer sto poga najveća. Šta je ovo? Vidi. Šta? Ma šta sto pumpala, lutko moja? Dobro ti stoji. Eno, puhnula je u mene, znači to je to, ha? A znaš šta znači kad puhniš? A ja, a što facu odmah praviš? To šta? Odkačili to cure. Šta si rekla? Rekla sam da to odkačili one cure. Aha, jes vidjela ja rane. A jes sam šta loše rekao? Nisi. Pa jes sam normalno pričao s njima. Normalno sam pričao. Znači, nic sam uvrijedio, ti šta. Da. Čuju je glasa ko da ti je 15. Majke. 15. Jes punoljetna? A? Ma jes punoljetna, lutko. 26. Pa je dobro. Aha, jes ti ona što smo malo prebili? A niz? Jesi. Ja li je pušiš, brate, dragi, vidi. Lako, lutko, moja, gdje žuri? Šta ti je bro budalo jedno? Pa šta je vučeš toliko? Kako Nervozila hoćeš? se nešto, šta uopće se pričamo normala, jebote. Lijep ti lančić, šta je to, dijamant, jel? To mi je od moj muž. A? Kažem, to je od moj muž. Čekaj. Ja tebe znam. Greška si. Ja tebe znam. Da, ja tebe Greška. znam. Slala si poruke bila u vezi nečeg. Greška si. Ne, greška nisam. Ja znam. A što si opet ušla na omegle? Što? Što si opet ušla na omegle kad se oni poruke slala? Šta ti je na tebe, bre? Jel? Neću da stenim, sad je ozbiljna priča, hoću. Ja ti prvo slovo B. Pa znamo te. Izgodna si. Ali si udata. I ne smiješ se tako ponašati. Gdje ti je čovjek? Šta? Gdje ti je čovjek? Gdje ti je muž? A? Pa. A što ćeš ti na omegle? Šta Jel? sam ja nogle? Da. Puno. Ti si ona što imaš velike sise i velike guzove. Da. Greška si. Nisam greška. Greška si ti. Ugasi čat. Ugasi live. Jesi me poželila? Jok. A što me mrziš? Kako? Što me mrziš? Pa je to tako zato što ne slušaš ja što ti pričam. I ja što ti kažem. Ali opet si svoje prekršila, jara. Pa ti si udala prije nekih 2 sedmice, jel ne? Gospode, Prije gospodare. koliko se udala? Dušo? Pred koliko je bilo? Pre, šta znam, nedelju dana. Daj mi muža vamo da priča sa mnom. Šta? Zovi muža da priča sa mnom. Jok.
Jel budan? Greška sigurno. Što si utrpala sise u pidžamu? Ništa te ne čujem. Utrpala si sise u pidžamu. Gospoda Bože, šta te briga? A visi. Ništa te ne čujem, bre. Vise ti sise. Ko je to, bre? Vise ti sise. Ko je to, bre?